Омага, люди! Увомо идуће тестирати невероватне Brawl Stars TikTok митове који ће бити брутални, драги моји људи, међу којима се налази букално и тајни трик, помоћу којег ћете можда моћи добити мег, потпуно бесплатно, драги моји људи. Oh my god, гледате ово, гледате колико овај бот заправо дебилан, букално шта ради. Oh my god, ljudi, radi! Oh my god, bukvalno, ovo je radno, dragi moji ljudi, iz nekog razloga mi je bagao telefon. Pojaš kanalu, ja sam Krile i dragi moji ljudi, znači, ovaj video će biti prezanimljiv, zato što ću vam u ovom videu bukvalno pokazati nevjerojatne Brawl Stars TikTok mitove, tako da i sami znate da će neki raditi, a neki ne. I sve ćete ih vidjeti, dragi moji ljudi, u ovom videu, samo pre nego što počnemo. Više od polu vas gledam klipa, abonju skaj na moj kanal. Tada što čekate, ostajte like subje su besplatni, a da viš postan dobri ljudi. Tako da, dalje nas maram, krećemo odmah. Počinjemo, dragi moji ljudi, i odmah krećemo na testiranje Brawl Stars mitova. I prvi se bukvalno tiče ovoga, dragi moji ljudi, uzmete bula, zalete se kroz zid i oh my god, gledajte ovo, gledajte koliko ovaj bot zapravo debilan, bukvalno što radi, buca u zid, maši bula koja se nalazi 5 mm od njega, znači oh my god, koji debilizam. Sve u svemu, dragi moji, sad ćemo ovo da testiramo i da vidimo da li je istina, znači bukvalno, ok, skupio sam super, zalećem se na bota i... Ništa, ljudi, zašto ne radi, dragi moji ljudi, oh my god, čekajte, pokušam još jedno. Ne radi, ljudi, o ne, ali znate kako kažu, treća sreća, moram pokušati još jednom da vidimo. Oh my god, ljudi, radi, i ono što je fazon, sam shvatio zašto nije radilo prethodno dva puta. Mogu ste vidjeti bukvalno u onom snimku da se morate pribiti skroz uza zid kako bi bot bio glup kao osoba koja je glupa. Sve sve mu, dragi moji, to ću da kažem, da ako se prinaknete dovoljno daleko u zid, uz pomoć supera, da će ovaj mit raditi. Sve u svemu, ovaj mit je tačan. Ovako, ljudi, sljedeći mit nam bukvalno kaže da ako bukvalno uzmete El Prima i uzmete Mortisa, dragi moji ljudi, kao što možete vidite, on skupi znači super na vama i sruši, da, sruši baš, dragi moji ljudi, a zatim bukvalno skupi super na vama opet, baci vas izgleda do zida, dragi moji ljudi, bukvalno sam bio u pravu, šta će desiti da vidimo, znači, dragi moji ljudi, samo malo, ovaj debil bukvalno pola sata da baci super, okej. Oh my god, ljudi, bukvalno moćete proći kroz zid sa Mortisom, ako bude vas El Primo bacio kroz zid, naravno, dragi moji ljudi, ovo se mora se testirati, da se objasni mom bratu, kako mi pomogao, tako da, ono. Okej, ljudi, bukvalno sam dobro objasnio bratu i ovo je moj treći pokušaj da testiramo ovo da li radi, jer on nije baš najbolje kapira ovo, tako da, okej. Sad će bukvalno da mi dila damage, dragi moji ljudi, moramo se odmaći odavde, ne znam je Power Cube, inače mi neće izdati damage, barem jedno 8 godina, lol. Sve u svem, dragi moji ljudi, evo skuplja on super na meni, tako da, ono, morate se malo strpeti. Skupio je super, dragi moji ljudi, sad će bukvalno da vidimo da sruši, hoće uspjeti da sruši ovaj prelepi ovde, da sruši joj, dragi moji ljudi, a sad će bukvalno skupio super na meni, kako bi ono mogao da me gurne do zida. Skupio je, dragi moji ljudi, sad bukvalno samo, okej, gurno me je, oh my god, ljudi, radi, oh my god, bukvalno, ovo je radilo, dragi moji ljudi, iz nekog razloga mi je bagao telefon, što je normalno, jer je to glitch. Sve u svemu, dragi moji ljudi, oh my god, ovaj glitch je definitivno OP i tačan je, dragi moji ljudi. Vaši mitovi, dragi moji ljudi, znači bukvalno sam odlučio da u svakom videu testera malo nekih retariranih, ali malo i vaših mitova koje mi svi pišete u komentarima, dragi moji ljudi, tako da onda kreće na testiranje. Prvi nam je poslao Aleksa Miljković i rekao je, Krile, ja sam Aleksa Miljković i evo ti mit. Kada Megin robot umre, ostaje njegova ruka na mestu gde je on umro, dragi moji ljudi. Pa sad ćemo testiramo, dragi moji ljudi, znači evo nas bukvalno ovde da se ončini roboti ubijaju, dragi moji ljudi, tako da je fazon. To će bukvalno sada ovde malo priđe da mi dila damage, dragi moji ljudi, hajde dilaj mi damage, brže, brže želim da umrem, brže, dragi moji ljudi, sad će ovde premotam. Okej, ljudi, bližimo sa smrti i da vidimo... Pao sam, oh my god, ljudi, vidi se ruka, bukvalno pogledajte dole, ono malo zanimljivo, jezda je retarano i otkinuto, ali svejedno vidi se, oh my god, ljudi, ovo je tačno, odnosno, ovaj mit radi. Sljedeći mit koji testirano je poslao Shaikebs i on je rekao, Krile, imam jedan mit,
a to je kada uđeš u brolere i klikneš na make. I onda klikneš tamo gdje piše kako je odbran napad i sve to bukvalno. I kada klikneš na to imaš token ikonicu od make, ali imaš i od robota. I možeš da gledaš koliko mu je damage, ulti, healovanje i sve to. Oh my god, dragi moji ljudi, ne znam da li ovo radi, znam da radi u Clash of Clans i Clash Royale, ali ovdje ne znam. Tako da krećemo da vidimo, dragi moji ljudi, i okej, ne snalazim se baš gdje, ček. Oh my god, ljudi. Oh my god, ljudi, ovo radi, znači ja sam najveća debilčina u istoriji Brawl Starsa. Dosta vas je ovo možda znao, dragi moji ljudi, ali ja nisam. Iz nekog razloga ovo nisam primijetio, iako sam barem imam milion ušao u nju, dragi moji ljudi. Tako da, sve u svemu, ovaj mit je tačan, dragi moji ljudi. Okej, okay, ljudi, sljedeći mit koji ćete igrati u Brawl Stars će biti brutalan i poslao mi je jedna osoba od vas koja me prati na Instagramu, ali iz nekog razloga žela da ostane anonimna i fazon je, to je to način za dobijanje mag, potpuno besplatno, dragi moji ljudi, rekao mi je to osoba da radi, tako da sad ćemo ga testirati, dragi moji ljudi, znači fazon je, ako želite nekog legendarnog brawlera, kliknete bukvalno na njega, prije radi na mag i kliknem bukvalno znači na njega i na kraju, kada uđem u njega, trebam da bukvalno ubijem sve robote, osim da ubijem onog velikog, okej, okay, dragi mi, to ćemo urati, šta je fazom posle. Bukvalno uđete u ikonice, kliknete 10 puta ikonicu brawlera kojeg nemate, a nakon 2 sekunde kliknete još 2 puta tu istu ikonicu brawlera kojeg želite, dragi moji ljudi. Sve ćemo to morati probati, dragi moji ljudi, u ovom videu i srećno, trebali smo ga dobiti. Okej, okay, dragi moji ljudi, malo sam skeptičan po pitanju ovoga i ne znam da li će ovo urati, ali poželite mi sreću stvarno i sad ćemo da vidimo. Znači ljudi, uđemo u brawlera i čajamo ga, znači oh my god, sad ćemo bukvalno da vidimo, dragi moji, pobijemo sve robote. Pobio sam i dragi moji, trebalo mi je mnogo vremena, ali sve u svemu, sad je fazon da uđem u ikonice i kliknem 10 puta na ikonicu od Meg, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dragi moji, znači oh my god, sad ćemo ga kliknemo, da, 1, 2. E, dragi moji, to bukvalno bilo to, otprilike odradili smo sve što bi trebalo i sad krećem na otvaranje ovog ovdje big boxa koji čuvam za opening, žrtvovat ću ga, dragi moji, da li radi, znači oh my god, na hype-ao sam se, what? Bukvalno samo ovaj item ovdje i sve u svemu, dragi moji ljudi, ček, what? Ne radi, dragi moji ljudi, sve u svemu, hoću da vam kažem da ne trebate da budete glupi kao ja i da nasedate na budalašne. Ovaj mit nije tačan, dragi moji ljudi, tako da ozno i pišite da vam svoj video svideo. I to bi bilo to za ovaj video. Tako da, drago mi bilo se ovaj video, ja sam se on svideo bio s njim ko jeste, ostaje lepi like. Zvukujem se kanal i ukuta zvonce plus jednarni video. Tako da, to bilo se ozaj video, a mislim neki od narnih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.